Vanredno stanje u našoj zemlji zateklo je pomalo nespremne sve oblike društva. Međutim, Carska bašta odoleva svim izazovima i tokom vanrednog stanja funkcioniše uspešno kao i do sada. Isporuka proizvoda odvija se u dogovoreno vreme, a naravno pojačane su preventivne mere zaštite od koronavirusa. Mi funkcionišemo kao da nema epidemije što se tiče organizacija i rada, zato što je to naša potreba i da planiramo i našu proizvodnju za ovu godinu, a isto tako i svakodnevnu isporuku da organizujemo prema tržištu. Tako da smo uveli veoma stroge procedure za radnike vezano za zaštitne maske i za higijenu i tako dalje, i samo se nadamo da neće se nešto desiti u našoj firmi da bi ovaj proces prekinuli, zato što jednostavno u proleće u poljoprivredi ima najviše posla i mislim da i ovi ljudi koji razmišljaju dugoročno, razmišljaju o snabdevanju žitelja Srbije, razmišljaju o proizvodnji hrane, isto su heroji, tako da mi moramo svakodnevno da obavljamo uobičajene poslove uz, da kažemo, veću zaštitu i, da kažemo, pratimo sve što država kaže i to pokušavamo da ispratimo. Prvo, svi radnici koji dolaze na posao se kontrolišu da li imaju temperaturu, da li imaju zaštitno odelo i naravno svakih 2 sata je predviđeno u proceduri da se toaleti, slačionice, trpezarija, da se dodatno dezinfekcije i čisti se redovno, tako da za sad funkcioniše kako smo predvideli da ovo treba da funkcioniše. Kao što smo i čuli, a u što smo se i uverili na licu mesta, proizvodnja u ovoj firmi nesmetano se odvija, te se nadamo da će tako i ostati i da Carska bašta neće osetiti negativne posljedice vanrednog stanja.